Dobro. Tamara, tebe smo vidjeli jedno vreme posle izbora za Miss, radila si kao televizijski voditelj, onda te nigde nije bilo. Jesu. To znači da nisi uspela baš dobro da iskoristiš svoju titulu ili ja grešim? Pa ne, znaš kako je to bila takla cela priča. Posle samog izbora Miss sveta, ja sam dobila ponudu da radim u Bejrutu. Ja sam posle toga otišla u Bejrut, radila u Dubaju, u Bejrutu dugo. I stvarno dosta vremena sam bila tamo. Posle toga u Italiji. I šta sad radi jedna misica, evo koliko, 5 godina, 6 godina posle izbora? Sada misica još uvijek studiraš, ne mogu da se pohvalim da sam veoma dobar student, ali dobro, ja kažem, ne moram da idem u vojsku, pa ne odlažem ono ko je, jel? Znači ti to neka moja mala šala. Znači ti to ništa mnogo nije donela u životu, niti ti je pomogla. Pa nije, zato što to nije ni bio moj veliki san. Znači, moj veliki san su neke druge stvari, na primjer, eto, sada mi je trenutno san da izdam knjigu. Otprilike, dobro. Da učestvovat će za najbolju knjigu. Tijena, šta je tebi donela titula Miss? Šta mi je dala? Ja mi je plan, znači neki brz ulazak u taj svet koji mene nekad privlačio. Znači da nije toga bila, ne bi bila sad ovo što je. I kakav je taj svet? Evo, možeš da kažeš devojčicama koje te sada gledaju pa im je to velika želja da budu jednog dana kao Tijena Stajišić. Kakav je taj svet? Kakav je svet? Zavisi kako ga uzmeš. Da li si spreman na to da uđeš u sve. Znači, može biti uvek imati u glavi da u svakom, kažem, u svakoj dobri stvari uvek imaju one loše. Znači, yin-yang. Svakom dobro imaju loše, u svakom loše imaju ono dobro. Sad ti moraš ići dalje i tražiti šta tebi odgovara, u čemu se ti pronalaziš i raditi to. Dobro. Vladimire, da te pitam nešto, pošto smo za tebe čuli, ja sam praktično prvi put čula sad kada sam čitala, odnosno videla tvoj intervju u nekim od domaćih tabloida. Nemoj da uzdišeš tako ti i to intervju koji si ti dao i to za tvoje fotografije. Baš me zanima, tu sam mogla da saznam da si dosta radio, da si maneken, da si putovao po svetu, da si radio različite kampanje, kako se to sad popularno zove, manekenske, je li tako? I da si sada u Beogradu. Ali me uvek zanimalo, molim te iskreno da mi kažeš. Dobro. One izjave koje si davao vezano za to da si bio sa Ksenijom Pajčin, da si se zabavljao sa ovom, da si radio to i to sa ovom, da si se na ovaj i na ovaj način družio sa ovom i sa ovom. Da je to deo nekog marketinga? Zašto si davao takve izjave? Pa evo, ja prvo da kažem da je tekst... Zašto to muškarci rade? Evo, da tekst unutra koji je sam, ja sam išao da cenzurišem, znači u svetu redakciju. Naravno, nemaju autorizaciju i ništa. Mislim da ne bi slučajno ispao neki skandal, zato što znam da prošli put kada sam davao intervju za njih, isto izdvojeno bi imao nešto tipa Meleskinje su, ne znam, najbolje u krevetu, ne fungiraju se kao naše devojke. A ceo koncept moje priče je bio sasvim nešto treće. A ovde je bio koncept? Ovde je koncept bio moja putovanja, znači kuda sam ja putovao, koga sam sretao na našim putovanjima. Ali tebe ne može nijedno koliko da zloupotrebiš. Naše druženje i tako dalje. Na šta bi oni su iz tog konteksta izvukli, naravno, bez mog znanja, taj neki naslov koji je stvorio ono kao bum kod svih mojih prijatelja, zato što moje prijatelje me ne poznaju kao takvog. Ja nemam razloga da se hvalim da sam bio, da sam spavao s ovim i s onim. Kakav je to muškarac koji se hvališ s kim je spavao, s kim je provodio noći? A druga stvar, na tom polju, ja pošto i nisam baziran u Jugoslaviji, meni to ne donosi neku jednu reviju više ni dve revije više da bi ja imao potrebe da sad s time sebi stičem neku popularnost. Znači, uopšte ne zavisim od ovog tržišta. Ja sam isto izjavio to i na svete. Da je to nečija, mislim, privatna stvar. A sad što je to neko uzas pa zloupotrebio novinama, evo ja sam dao i neki demant u ovom broju sveta u vezi ovoga kompanije o emisiju i opet su to okrenuli novinari u njihovu korist nešto. Dobro, znači nisi iskoristio to kao marketing u svakom slučaju? Ne, nikako to iskoristio. Ja sam to prvo pomislila. Zna se šta je žuta štampa i zna se šta prodaje novine danas. I ja mislim da u svakom broju, evo ja znam konkretno primjer kada su može Nataša i koga je bio najveći svađi, da je išao onaj naslov u novinama koga je dao Nataši Verenički prsten. To je ona tema o intimim medijima. Ne, a mislim da se novinari bave danas nečem što ne bi trebalo i mislim da je sada izašao zakon o informisanju koji će ih malo naučiti pamet. Pošto ovaj blok bio posvećen tabloidima, lepim ženama, zgodnim muškarcima i vi ste danas u tom bloku i samim tim to pitanje ti sledi, šta da ti radim? Dobro, ne ljudi, meni je drago da ja mogu da se operem nekako s tim što se desilo, stvarno gro ljudi me je pitalo prijatelja na konta toga, kao to nisi ti, šta se to dešava. Za sam kraj, savjet devojkama koji će se prijaviti na neke izbore lepote u budućem, žive na ovom podneblju, dakle ovde rastu. Pa jedino ako im je to stvarno jedini i pravi san, onda da to urade i da se prijave i srećno im bilo.
Tijena? Takođe, mislim da stvarno treba, ako stvarno imaju tako željeno, ako sam ja imala, eto, ušla sam u sve to, postigla uspeh, otišla na izbor Miss Sveta, postigla uspeh koji nije davno postignut. Ja sam presrećna stvarno i poručila bih im devojka da se prijave stvarno. Što se mene tiče misterije, zna se, nikad nisi ovaj, ne znam, sad vidim da, evo, prvi put sam sada pročitao. Ili ima onaj sitnik, evo samo za kraj, pošto nemam baš mnogo vremena, izvini. Dobro. Uvek kada se pominju ti izbori za izbori lepote, ne samo kod nas, i u svetu, isto tako. Beauty contesti, dobro. Da, imaju onaj drugi kontest, a to sve veze uglavnom za... Pominju se sile na meštaljke, prostitucija, razne stvari. Da li ste vi i u tragovima možda nekad u svom životu nešto tako doživali? Pa znaš šta, to je po meni neki paravan za sklapanje velikih poslova. To sam imala priliku da vidim. Pritom sam isto znala čoveka koji je bio u žiriju. Posle toga smo se upoznali. Od njega sam i dobila poziv na saradnju. Tako da je on meni sve to ovako do detalja objasnio zbog čega je te godine bila izabrana ta devojka i tako dalje. Mislim, to uvek postoje. Znači, na meštajke prostitucije uvek ima tako. Za prostituciju, znači, tu se ograđujem. Stvarno ne mogu da kažem, ali ovo znači ono što ja znam. Slažem se isto. Mislim, veliki broj beauty contesta znam, čak i taj gde sam na internacionalnog, gde sam ja učestvovao, što se tiče devojke i devojka, znači, pošto je država ono... Jesi ti nekad u nešto toga direktno u tragovima? Bar u Kini, znači, pobednik je moralo da bude devojka iz Kine, čije bilo pre nekih devojka iz Norveške, ne znamo odakle, koji su je, znači, obrisale sve ono, devojka izgleda stvarno... A ona druga strana loša koju sam rekla, koja se zove prostitucija, ima li toga? To ne mogu da tvrdim, ja to nikad nisam ni tvrdio. Nisi ni doživio nešto slično te neko ne... U tom kontekstu nisam imao nikad. Ti, Ana, ni ti. Ne, ništa loše da ti ne. Pošto je to uglavnom ono zbog čega se roditelji boje da prijave svoju čerku. Ma evo, imaju sad razloge. Ja sam, evo, prvi put kad sam čitao intervju, sam video da Tine dobijem auto i to je jedan pomak da se nešto dešava i da konačno naše misice od mistera ne očekujemo, pošto to nije toliko propraćeno. Ali evo, konačno da se nešto dešava. Bar su tako pričali da ga čuvam u garaži. Ali konačno da se... Ma ne, ma ne. Nisi, ti si dobila auto. Ti nisi dobila auto. Ne, apsolutno. Znači, ništa. Ali mi je drago da se to vidi nekim rezultatom. Znači da postoje zbog čega se mi tu stvari takmičimo i zbog čega mi izađemo na scenu. Dobro. Pa dobro, u svakom slučaju vam to, mislim, prija i volite. Dobro, ali u svakom slučaju zato se zove ovaj kontest, je li tako? Znači takmičenje. Hvala. Hvala što ste danas bili gosti ove emisije i nadam se da smo bili poučni. I oni koji su gledali da će se možda sutra prijaviti, a možda i neće, pa ćemo o tome nekom drugom prilikom pričati. Hvala još jedan put. Dakle, za neke da, kada je reč recimo o statusnim simbolima, o njima ćemo pričati naredna dva minuta, za neke recimo statusni simbol da imaju za devojku, recimo statusni simbol da imaju za devojku možda Miss Srbije i Crne Gore, za neke da imaju Mistera Šarma, možda baš Vladimira, a za neke potpuno nešto drugo. Šta su statusni simboli danas kod nas, naredna dva minuta?